sei nero. Dico moja, čedo moje, čedo moje, dete moje. Dico snago, sokole, materino, snago. Gospodine Kamenarski, stanje gospodina Papića se naglo pogoršalo. Molimo vas da ga danas ne uznemiravate. Još uvijek se durite? Ne dopadaju mi se vaše šale. A sa vama se čak ni šaliti ne može. Dođite, pokazat ću vam ergelu. Ja držim obećanje. Hajde. Thank you.
Ovo je moje omiljeno mesto. Dođite. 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 Koliko još želja treba da vam ispunim? Vi ste jedan jako nezgodan čovek. A vi ste jedna vrlo zgodna koketa. Ja sve što radim, radim iskreno. Ako se vi volite igrati lažnog lova, onda odmah odlazite. Thank you.